Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan video na Main Cave Gaming kanalu. Nije nas bilo dugo, nisam snimao sigurno na mjesec dana iz razloga što sam imao previše obaveza. Mnogo toga se izdešavalo u prethodnom periodu, trebao sam da menjam stan, bio sam u procesu zamene stana i na kraju sam odustao, odnosno ostali smo u istom stanu. Gomila toga je trebalo da se snima za Main Cave, stao sam i sa tim. Krenuo sam snimanje na engleskom kanalu, gomila toga je počela na tom kanalu da se dešava, gomila videa je bila, gomila dobrih komentara i dosta dobar odziv je na tom kanalu, iako ga nešto nisam puno reklamirao. Mogu slobodno da kažem da za mjesec dana stigao sam na 90 subscribera, a na 10.000 pregleda, što je stvarno onako dobra cifra. Ostavit ću vam link dole u opisu ovog klipa da možete da se sabujete, eventualno ću ovde negde okačiti ono balonče, sad ne znam sa koje strane, ovde gore u ćošku će se pojaviti da možete da kliknete i da zapratite ako hoćete. Za sada su tamo neke Roblox igre, najviše Refinery Cave i polako kreće Minecraft serijal, mislim da je 3. epizoda izašla pre par dana. Biće verovatno tamo Unturned i Dead Poly, to su igre koje pokušam da ubacim. Dead Poly definitivno igra koju sam počeo skoro da igram i na koju sam se dosta onako navukao. Dosta je dobro radi, iako je alpha release, odnosno sad polako ulazi u betu, sad pred novu godinu. Mali team developera, odnosno jedan lik koji pravi gomilu stvari za tu igru, znači lik koji je maksimalno posvećen toj igri. Ja mislim da je u stanju 2 update-a za nedelju dana da izbaci i stalno ima novih itema, novih dešavanja, upravo su ubacili automobile, tako da ne mora više peške da se ide po cijeloj mapi, dosta je ubrzano sa tim automobilima i ima dosta zanimljivih modela. Mislim da je bilo 6 modela ubačeno pre 2 nedelje i da je u poslednjih 10 dana ubacio još jedan model, znači 7 automobila, odnosno 7 vrsta vozila već ima u igri, tako da definitivno ispratite novi kanal Player Next Door, a tamo će biti dosta zanimljivog kontenta, odnosno video igara. Što se tiče Minecraft servera, mnogo smo pričali o tome, mnogi iščekuju to, i ja sam za to, zato sam počeo i Minecraft hardcore serijal da snimam na Player Next Dooru, vidjet ćete i to, ima već 3. epizoda kao što sam rekao. Definitivno je u planu server za Main Cave. Kada će biti trenutno još uvek ne znam, ali najverovatnije bit će posle nove godine, znači period januar, februar, bit će neko dešavanje za Main Cave, tako da možete da očekujete to. Dosta toga će biti, nadam se posle nove godine da ću da imam malo više vremena, trenutno sam zauzet malo i poslom, malo i obavezama oko engleskog kanala, malo ću odmoriti iz ove praznike, tako da po nove godine nadam se da krećemo malo jačim tempom, da ću snimati bar 1, eventualno 2 klipa nedeljno za Main Cave, 2 klipa nedeljno će ići za engleski kanal, tako da nadam se da će to biti sve kako treba i kako planiram po novoj godini, tako da ljudi moji, veliki pozdrav, sabujte se na nov kanal, lajkujte video ako ste uživali, ostavite u komentarima šta želite još da snimam, vaše predloge, šta mislite o Minecraft serveru, da li da krene posle nove godine, koje modove, odnosno neke predloge vezano za to imate, pluginove ili šta god. Veliki pozdrav svima, uživajte u praznicima, vidimo se, čujemo se, pozdrav, ćao.